Šta to skidaš? Tu je propolis i posip. Skinjem da mogu ovo namazat kako treba. Više mi šta namazat. A šta to sad sadljaš? Timon. Za čega služi? Za varovu. Dobro. Malo nezgodno, mora se pomalo. Treba zauzeti neku slamku, će pa rušiti. Hoće ispast puno. Pa bolje bilo sa slamkom. Ručno da koliko treba. Baš dosta jako društvo. Ta jaka košnica. Ta jaka ta. Jest, ovo je dobro. A kad mećeš ti mola da ne vadiš meta? Pa u principu on nije štetan.